Na jednom mestu modifikovani automobili svetskih marki, vlasnika iz čitave Srbije i Makedonije. Biraju se najlepši, najekstremniji i oni koji su tek na početku svoje transformacije. Tu je i puno puta nagrađivana 13 godina stara Mazda u koju vlasnik godišnje ulaže oko 3000 evra. Taj auto ima nekih 200 plus konja, ima 1300 kubika, Wankel motor koji pokreće avione, čamce, glisere. To je izmišljeno davnih 60-ih godina, međutim on je počeo već od 80-ih da ugrađuje automobile. To su samo Japanci počeli da proizvode i da ubacuju ovaj model. Nacionalnu klasu predstavili su Zastava 101 Jugo. Nafrizirani su tako da se njima može i do okolnih zemalja. Imamo ovde jedan automobil, to jest para automobila, gde se konkretno Jugo, gde se nalaze motori iz Fiat Coupea koji fabrički ima preko 200 konja, to staje u Jugo, šraf na šraf se pasuje, tako da ovo momci stvarno prikupljaju iskustvo iz celog sveta, pa tako i prenose na svoje automobile. Automobil sam radio sam, isključivo sa svojom porodicom, malo pomoć oca, ali uglavnom je to bilo sam rad. E sada, postoje tu prijatelji koji su mi pomogli u određenim sferama, što se tiče farbanja, tapaciranja, u automobilu je šiveno sve ručno, tako da je bilo pomoći i prijatelja puno. Gost iz Makedonije predstavio je 16 godina starog Golfa. Umesto nekadašnjih 150, sada ima 500 konja, zbog čega i jesu česti gosti na drag trkama. Nema da vi kažem koliko sam uložio, ali mogu da kažem 4 auta. Da. I da li planirate da ga menjate? Za sad ne. Među onima koji su stylingom skrenuli pažnju jeste i Lada Niva iz Bora. Namera mi je bila da jedan običan auto malo modifikujem, preradim i da malo deluje različitije od drugih svih modela. Najbolji među izlagačima dobit će pehare. Uz podršku opštine Medijana, ovu manifestaciju prvi, ali ne i poslednji put u Nišu, organizovao je Automoto klub Adrenalin 018.